Još jednom dobro jutro, pozdravi iz našeg studija. Ja sam jutros najavila da će džudisti džudo kluba Dinamo biti moji gosti. Međutim, ovoga jutra je došao samo Ljubomir Stanišić, koga prosto nemam potrebe posebno da predstavljam, ali mora da se kaže da je njihov razlog ipak opravdan. Bili su na takmičenjima, a pripremaju se, bogme, ako smo rekli, i za jedno državno takmičenje, koje treba da bude sad već za vikend, pa negde, ako smem tako da kažem, njima je oprošteno, oni uvek dolaze jer su oni upravo i na treningu. Tako je. Evo da nam pojasnimo šta su oni već prethodnog vikenda su imali određene uspehe i ranije kad smo pričali rekli ste mi da naravno i svaki sportista mora da ima neki cilj. E sad, te ciljeve koje ste negde svi zajedno postavili, jesu se ostvarili? Jesu. E pa lepo, čestitam. Hvala. Pa krenula je godina, krenula je takmičarska sezona i idemo sad sa kadetima, juniorima, seniorima, a ovi mališani imaju sjaset turnira svake maltene nedelje i mi smo prošlog vikenda bili na takmičenju prvenstva Vojvodine za uzrast kadeta. Ekipa koja je išla ostvarila je ono što smo zacrtali, znači plasmane za prvenstvo države i medalje. Osvojili smo tri medalje, jednu zlatnu, dve bronzane i jedno peto mesto koje vodi na prvenstvo države sad za sledeći vikend sa Subotom. To će oni nama doneti sledeći put da pokažu. Sigurno. Pa to su zaista lepi i veliki uspesi i lepo je kad kažete ono što smo planirali negde, znači da su ti planovi bili realni i da ste to i ostvarili. Oni se sad spremaju, rekli ste, za Subotu. Gde idete? Kako će to sve funkcionisati? Pa u Subotu je prvenstvo Srbije za kadete u Beogradu i očekujemo rezultat da ponovimo koji smo imali na Vojvodini. Jer smatramo, pošto je Vojvodina jedna od najjačih konkurencija među takmičarima tog uzrasta, da ipak na Srbiji možemo očekivati rezultat da ponovimo sa Vojvodine. Takmičari su izuzetno kvalitetni i naši, a i protivnici. Ova deca koju vodim na to takmičenje daju sve od sebe. Oni vole rezultat da postignu, vole da obraduju i sebe, i klub, i roditelje, i drugare. Tako da ja mislim da će oni na pravi način sebe predstaviti i klub, a i naš grad. Jer naš grad ima taj klub, judo klub Dinamo, već 70 godina i jedan je od vodećih klubova i u bivšoj Jugoslaviji i sada u Srbiji. A to je zaista ovaj veliki uspeh i kad kažete preko 70 godina, znači ta tradicija se nastavlja. Ali nekako, čini mi se da nije lako sada kada ima dosta i trenera, kada ima dosta i klubova, da takvi budu i dalje rezultati i da jednostavno oni žele baš da se takmiče i da budu u judo klubu Dinamo. Pa jeste, rekao ste, ima tačno, ima dosta trenera, dosta klubova, ali ne rade svi izgleda za isti interes. A interes treba bude da pravimo rezultate, da tu decu edukujemo i sportski i uopšte životno. Nije sve jedno da takmičar ili sportista u bilo kom sportu samo se opredeli za sport. Kod nas politika kluba je takva da naši takmičari i uopšte svi članovi kluba moraju pored svog redovnog trenažnog procesa da se okrenu i prema školi. Ne može da se desi da takmičar nije dobar džak, odnosno odličan ili dobar džak, a da bude i u samom vrhu sportskih rezultata. Mi to vodimo računa i naši takmičari su za primjer drugim i drugim klubovima. Zna se da su u Dinamu jako dobra deca i vredna i kvalitetna kako u sportu, tako i u školi. To je negde, vi svi utičete znači na neki razvojni put dece. Rekli ste mi da su sad ove kategorije što su osvojile medalje, to je 15 godina, je li tako? Da, to je 15 godina. To su neke, a kako mi volimo da kažemo, najteže godine, kada oni nisu ni deca, ni odrasli, kad negde možda žele da razmišljaju i rade neke stvari koje možda jesu primere na njihovim godinama, ali zbog kasnijeg nekog života je važno da budu, da imaju
dobro usmeravanje. Znači, rekli ste da neko ko trenira i ko bez obzira na njegove medalje, on mora da se posveti školi. Da. Zašto je to nekako vodilja? Ja znam dosta onih koji ni ne razmišljaju o tome kakva su deca, đaci, jednostavno bitan je samo uspeh u sportu. Da li to negde pokazuje da je uspeh u sportu, pa kao i u svakom životu, negde prolaznost, nešto što je trenutno, ali što ne traje čitav život? Upravo tako, jer sport je trenutna situacija, trenutno i raspoloženje i rad i mogućnosti. A ako se samo uključimo na tu stranu, da se samo bavimo sportom, zaostajemo, znači, za društvom i za svojom egzistencijom. Jer retko ko može da kaže, ja ću da živim, da edukujem i da stvaram porodicu, a da od sporta živim. To je jako teško. Naše mišljenje u klubu i strategija je takva da takmičar, sportista, dete koje dođe od prvog razreda pa do fakulteta i da završi, mi se možemo pohvaliti, imamo jedan veliki broj dece koje su završili fakultete, doktorirali, neverovatan je broj naših bivših takmičara. Pa možda te navike sportske, ako mogu da kažem, su i dobre za radne navike. Jeste, upravo to. U džudovu takmičar sportista i kad padne, mora da ustane i nastavi dalje. Tako i u školi. Ako jednog momenta u školi počinju, bivaju problemi, ne može da savlada jedan program, onda taj sklop razmišljanja u glavi kod takmičara, kad takmičarski deo ga prenosi i na školski, i onda on shvata da mora i da napravi dobar rezultat u školi i oni se trude. Deca su izuzetna. Ja kažem, mi starijih možemo da kvarimo ako ne vodimo računa. I ja u mojoj karijeri do sada sam samo ponosan na sve njih, jer oni su uglavnom vredni, radni. I ako imaju neki problem, rešavaju ga. A to samo može dete koje je u sportu da rešava probleme i u školi i uopšte u životu. Rekli ste, odrasli mogu nekad da ih pokvare. Sigurna sam da postoje roditelji, nadam se da su malobrojni. Da, jednostavno, znate kako, svi, ja sam rekla, svako voli da bude Novak Đoković, mi volimo da se poredimo sa najboljima, ali da li nekad to prelazi onu razumnu granicu, da prosto vi kad dovedete dete da trenira, kad ga negde uputite, prosto, mislim, ja to doživljam kao nešto prvo fizički da se razvije, da stekne te radne navike, da ima drugove, pa da pobegne od lošeg društva, neki roditelji se rukovode time, svi sad puno rade. Da li ima onih koji negde pređu tu granicu i preteruju? Ima. To je u zadnje vreme sve češće i češća pojava. Ja na neki način pokušavam da ih shvatim. Šta se dešava? Naši roditelji ranije su mnogo više vremena provodili sa nama kod kuće, a sad uglavnom roditelji rade jedan ili dva posla pa su željni dece. E sad, kad ga dovede da se bavi nekim sportom, hoće od njega i više od onoga što je moguće. U tom trenutku dosta je moguće u jednom periodu koje je pred detetom da ono napravi neki rezultat. Ali oni bi to odmah preko noći. Dovršio sam danas, već sutra budem šampion. Ne, ne može. Mora vreme da prođe. I onda, ja bih to rekao da neki ljudi, roditelji, neke svoje nedostatke pokušavaju i kroz to da isprave. I onda, mesto da bude sretan kad je dete zadovoljno na treningu, kad je otišao na takmičenje, osvojilo nešto. Pa i da nije osvojilo, bilo je na takmičenju. Da, i društvo je upoznalo, su neke druge dečake, devojčice, neko svoje društvo novo formiraju i postaju deca koja su komunikativna. Ali je neverovatno da je toj deci koja su u sportu, kažem, bilo kom sportu, kad se druže, kad razmenjuju svoje neka dečija iskustva, to ih podiže i u školi, i uopšte u životu. Takvo dete... Pa dosta su sad otuđeni. Em je korona, em jednostavno kompjuteri su učinili svoje. Oni komuniciraju u virtualnom svetu. Pa upravo to.
Pa koliko je sad to teško i opasno? Kako razuveriti neko ko želi da mu je dete? Znate, to je stvarno meni neshvatljivo. Sigurna sam da ni vaši roditelji, ani moji roditelji nikad nisu znali. Mislim, vi trenirate nešto, ali nikad nisu bili do te mere toliko, možda ako mogu da kažem, zainteresovani da sad vas teraju po svaku cenu da vi budete. Čini mi se da one ranije generacije su smatrale da trebaš se baviš sportom, da, pa ako ti sad to ide, to je još bolje, ako ti ne ide, ti opet. Ja imam takav utisak. Upravo tako, Zoe, te generacije ranije roditelja drugačije su se obhodile prema sportu. Više ih je interesovalo kakvi su u školi. Da. I što je u redu. Da. I ja ih danas dan i tvrdim da dete koje se uključi u sport, da mora uporedo i da bude kvalitetno i u školi. Jer šta nama znači da sutra može doći do neke povrede, do nečega i karijera staje. Jeste, o tome treba razmišljati. A ako nema dalje školu, nema ništa. Dalje oni kroz školu se i onda drugačije ponašaju u sportu. Znaju da cene da poštuju. Kao što u školi, kažemo, ona je odličan đak i šta, sanjiću se. A onda tako i ovaj u sportu, i ovaj dobar šampion je, daj. I onda se oni uklapaju jedni u druge i napreduju. A i onda, najopasnije je kad dođe roditelj i kaže, pa znaš, moje dete bi trebalo da, šta ja znam, igra ovo, da radi ovo. Odakle mu to? Kako zna. Kako zna. Negde niko ne poznaje dovoljno svoje dete ako jedno je kad je na treningu, jedno je kad je u školi, jedno je naravno i kad je s roditeljima. Pa eto, nadam se tu negde da je najmanje takvih, jer negde nam je svima cilj da oni treniraju i da se što bolje fizički razvijaju, posebno sada kada se dosta manje i kreću, ali sigurno onaj ko trenira judo, on mora. Koja mu je tu ipak veština negde najvažnija? Pa, znate šta, takmičar, konkretno u judovu, mora da bude racionalan, da zna kad treba da bude smiren, kad treba da reaguje i kako da reaguje. To je na neki način i plemenit sport. Pobediti protivnika, a ne naneti povredu. To je negde najvažnije. Najvažnije. I poštovati protivnika. Jer najgore je ono ako takmičar, sportista ne poštuje svog rivala. E, znači, ako dostignemo to kod deteta, da ono shvati pobedilo je danas ili ako je pobedilo, to ne znači da će i sutra pobediti. A ako je izgubilo, da ne znači da će stalno da gubi. Znači, mora da shvati da je to jedna putanja koju moramo, iako su prepreke, da je prelazimo. A kako ih ohrabite kad negdje sami znate da je protivnik dosta bolji? Pa ja i kažem takmičar, on je dobar, ali to ne znači da si ti jako loš. Moraš ići na malo, da osjetiš gdje će on pogrešiti. Jer sve se uči u stvari iz poraza najviše. Jer kad neko pobedi, on je pobedio i razmišlja mnogo onome što je prošlo. Ali kad se meč izgubi, onda on razmišlja gdje sam to pogrešio i onda ih tako i edukujem. Pričamo im stalno. Deco, nisu svi bili večno šampioni. Jednog momenta i taj koji je najbolji dolazi do jednog kraja i počinje da pada ono zove za neki novi. Novi dolaze. Evo sad je znači u subotu to državno prvenstvo. Što se tiče korone, kako to funkcioniše? Sad ipak nekako čini mi se malo lakše i otvorenije. Svi smo negde pokušali da živimo neke živote normalnije, jer ne možemo da budemo samo ni zatvoreni, ni samo jednostavno da mislimo o tome. Pa, kao što rekao, otvorilo se sad, krenulo je sve na neki način. Mi u sportu smo na neki način vezani bili, nismo znali šta, kako. Dobili smo uputstva o održavanju higijene, čuvanju i to. Jer znate, u jednoj prostoriji 20, 30 ili 50, kad su takmičenje, to imaju po 500 ljudi, odnosno dece. I to ipak stvara jednu situaciju gde moramo da vodimo računa šta će biti posle toga. Zato se i pridržavamo tih uputstava higijene, čišćenja, prskanja, tog nošenja maski,
i očekujem da će to polako da odlazi u zaborav i da ćemo se vratiti jednog momenta na ono što je bilo ranije. I evo za sam kraj razgovora, neko ko želi i kome se dopao ovaj razgovor da uputi svoje dete, koji je put i način kako da vas pronađu i koje je to neko godište kad ima smisla da počne da treniraju? Pa evo da počnemo od ovoga. Ranije je bilo da su deca od 10-12 godina počinjala. Sad se ta crta spustila niže. Pa imamo mi dece čak i sa 4 godine u toj školica. Čudo. I 4-5 godina, 6. E već kad krenu u školu, onda su to deca koja pomalo više daju sebi do značaja i oni pokušavaju, ja sad sam već za školu, pa onda mogu i sportom da se bavim. I mi smo klub koji ima tradiciju, kažem, jedan od najpoznatijih klubova koji ima rad sa decom. Judo klub Dinamo svoje prostorije ima u hali sportova i svakodnevno su glavni treninzi od 17:30 uveče, 18:30, 19:30, 21:00. Znači 4 grupe svaki dan imamo, sala je uvek puna. Jako je lepo kad dnevno je najmanje 100-120 njih od sve te 3-4 grupe na treningu. Deca dolaze vesela i vesela odlaze. To je jako bitno. I jedino što moramo da vodimo računa, znači dete, ovi mališani, moramo sa njima i lekarske preglede. Znači kompletno da se držimo nekih propisa. Znači to se poštuje, što je negdje jako važno. Dete kad dođe, popuni pristupnicu, roditeljima odmah kažemo da se obavi lekarski pregled. Taj lekarski pregled ide na 6 meseci sada. I moramo voditi računa, onda imamo i osiguranje deteta. Jer sve po propisu. Sve se mora držati, jer ako nešto ispustimo, onda će nam doći to na naplatu. Kako tako? Moram da vas pitam još, da li neko ko se bavi decom na ovaj način nekako ne može da ostari, u smislu da vas to podmlađuje i da je taj sportski duh sa ovom decom i dalje onaj mladalački? Nemate vremena da starite. Da, da, da. Ne radi, stalo ste sa njima. Često puta se spustimo na njihov nivo i onda to ne da starimo. E, pa lepo. Znači, to je i to zadovoljstvo.